Pozdrav svima, dobrodošli u uvodni deo ovog iz programa Adobe Illustrator, u kome ćemo reći nešto više o primjeni ovog programa. Znači, gde se primenjuje ovaj program? Pa najčešće se primenjuje u oblasti grafičkog dizajna, dok ćemo ga mi danas koristiti, to jest ne samo danas, već i u budućim tutorialima koristiti za izradu logova. Pre svega, kao što vidite, interfejs je veoma sličan kao i kod Adobe Photoshopa, tako da će vam neki alati već biti poznati ukoliko ste pratili naše Photoshop obuke, dok ćete vidjeti i koje su veće razlike u odnosu na Photoshop. Koje ćemo sada vidjeti kako to i u praksi izgleda. Znači, nacrtat ćemo neki krug i njega ćemo prvo sačuvati kao vektorski fajl, a zatim ćemo ga sačuvati tako da on ne bude vektorski. Vidjet ćete promjenu, malo veći fajl, 5000 puta 5000 piksela, i vidjet ćete šta će se dogoditi kada razvučemo vektorski, a šta će se dogoditi kada razvučemo rasterski fajl. Evo, pogledajte. Znači, ovo je rasterski fajl. Vidite, malo će dobiti na kvalitetu, ali kad mi to stavimo na 100%, znači ovako će zapravo da izgleda. I kada stavimo neki vektorski fajl, evo, pogledajte i sami razliku. Znači, pre svega, ukoliko vi pravite neki logo, on mora biti urađen u Illustratoru, jer s obzirom da ako ga pravite za neku ozbiljniju firmu i ukoliko njima treba neka reklama ili recimo neki billboard, njihova fotografija, ukoliko je urađena u Photoshopu, će izgubiti taj kvalitet, dok ako je urađena u Illustratoru, ostaće ista. Pa to bi bilo to u ovom uvodnom klipu. U narednom već krećemo sa izradom nekog našeg logova, pa do narednog slušanja.